Ona zna kako nastaje život, rešava zagonetku DNK lanaca i otkriva misterije ljudskog porekla. Stručna, profesionalna, nepogrešive vizije. U malom prstu drži forenziku kao najmoćniji način rešavanja slučajeva. Dr. Bojana Panić, molekularni biolog, naša gošća danas. Dr. Bojana Panić, molekularni biolog, diplomirala je 2000. godine na Biološkom fakultetu u Beogradu kao student generacije na smeru molekularna biologija i fiziologija. Doktorske studije završila je na Univerzitetu u Kembridžu, gde je dobila nagradu za najbolji doktorat iz oblasti molekularne biologije. Završila je jednogodišnju obuku iz oblasti forenzičke analize DNK. 4 godine bila je rukovodilac DNK laboratorije Nacionalnog kriminalističko-tehničkog centra pri MUP-u Republike Srbije. U laboratoriji DNK Centra za genetiku radi od 2008. godine. Dr. Bojana Panić, molekularni biolog, naša gošća danas. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Čuli smo kratko, dakle, ko ste, šta ste i zaista veliki uspeh ste do sada postigli. Šta je tačno vaš posao? Znači, ja sam po struci molekularni biolog i ono čime se bavim svaki dan jeste DNK molekula. Pokušavamo da iz DNK molekula izvučemo najviše informacije u različite svrhe. Bavimo se medicinskim analizama, bavimo se forenzikom, bavimo se i utvrđivanjem porekla na osnovu DNK. To je sve ono što radite u vašoj DNK laboratoriji. Mi obično, kada čujemo da je neko molekularni biolog, ljudi sa strane, upitaju se šta je tačno njegov posao. Vi ste sada rekli, odakle vama želja, ideja da radite baš to? Ja sam još u srednjoj školi, kada sam prvi put i saznala nešto uopšte molekularnoj biologiji, to je otprilike neka 4. godina gimnazije, ja sam bila apsolutno fascinirana. Znači, to je način da saznamo i kako nastaje život i kako funkcionišemo i meni lično je prosto nepojmljivo da nekog to ne interesuje. Tako da je uopšte nisam imala dilemu, za mene molekularna biologija je bio pravi izbor i još uvek stojim pri tome. Mnogi ljudi sa kojima sam razgovarala kada su čuli da ćete da dođete kod nas u emisiju kažu svaka čast, nas je nekako bilo strah od toga kad smo učili u školi. Pa molekularna biologija nije laka. Zapravo najlakša je tad u srednjoj školi kad vam se čini da je sve vrlo jasno, da je DNK jednostavno jedno pismo od 4 slova, da je sve ispisano i sve je tako jednostavno i zna se šta će biti ako su krvne grupe mamine i tatine te i te, šta će biti dete i sve izgleda jednostavnije. Međutim, kad krenete da se bavite molekularnom biologijom, a posebno na fakultetu, a posebno kasnije u okviru doktorata i svega, ništa nije jasno. Nisu to samo 4 slova, je li tako? Daleko, daleko od toga i još uvek će biti potrebno dosta i dosta istraživanja da sklopimo neku kompletnu sliku. Praktično to vam je ono, što više znate, to više znate da ne znate. Da ne znam. Ali ne treba da nas obeshrabri u svakom slučaju i za sada postoje vrlo egzaktna znanja iz molekularne biologije koje mogu da nam koriste u svakodnevnom životu, kao što sam napomenula i u medicini i u forenzici, a eto da kažem i zanimljivost da otkrijemo svoje poreklo. Pričat ćemo o tome, sad samo da na vaš početak, tako kažemo da se osvrnemo, vi ste završili fakultet kao student generacije, prosek je ocena bio 10. Šta ste posle fakulteta uradili? Gde ste otišli? Kako kreće vaša karijera u stvari? Meni je stvarno molekularna biologija bilo nešto što me apsolutno interesuje i taj fakultet mi uopšte nije bio problem. I svaki ispit sam spremala da bi ga znala. Ocene su prosto posledica toga što vi nešto lepo naučite. A posle fakulteta, to je bila 99. posle bombardovanja i svega, ukazala mi se prilika da odem u inostranstvo, da odem u Kembridž. Ja sam aplicirala i Kembridž, i Oxford, i Edinburg i imala sam sreće, dobila i sreće znanja, dobila sam stipendije na sva 3 mesta. E sad, na kraju se odlučih za Kembridž i mislim da nisam pogrešila. To je stvarno jedno savršeno mesto za bavljanje naukom i za učenje generalno. Sve vam je dostupno kao studentu,
svi resursi, sve možete da pitate, jedan divan odnos supervizora i uopšte kolega. I to je sad što se tiče same nauke, a s druge strane to su ljudi iz celog sveta. Tako da ja svako ko može preporučujem da tako nešto uradi ako hoće da se bavi pravom naukom, da proba. Svako ko ima znanja, naravno sreća dođe i uz to. Vi ste doktorirali na Kembridžu i vaš rad i vi ste dobili nagradu zbog vašeg doktorata i proglašen je za najbolji. Šta su profesori rekli u obrazloženju? Zašto se baš taj vaš rad izdvojio? Moj rad, mislim, uvek je to, jeste moj doktorat i sve, ali uvek je naravno to timski rad i ljudi koji rade u laboratoriji i mog supervizora. Ono što je bilo bitno, mislim, to su sad detalji molekularne biologije, ja stvarno ne bi time opterećivala. Ali generalno to je tad bila tema koja nije bila interesantna, znači samo na Cambridgeu, nego i drugim institutima i u Americi i u Koreji. I prosto mi smo zalaganjem i upornim radom uspeli da objavimo naše rezultate pre svih njih. Tako da je meni to bila velika čast, pogotovo zbog toga što su takvu nagradu dobijali ranije studenti koji su posle i ostali u nauci i koji su danas vrhunski stručnjaci. Vi ste ostali u nauci i mnoge vaše kolege kažu da ste zaista vrhunski stručnjak. Da li ste imali ponuda da ostanete u inostranstvu i da radite? Pa jesam. Mislim, posle takvog doktorata i svega, naravno, bilo mi je zagarantovano mesto u toj istoj laboratoriji da ostanem i da radim dalje. E sad, ja kažem, uvek je lakše kad se mlađi ode u inostranstvo, lakše je ostati. Kada već odete kao izgrađena ličnost, ja uvek kažem, vi jednom kad tako odete, više niste ni tamo ni ovde. Znate šta je sve tamo bolje, a isto tako postoje stvari na koje ste se navikli ovde i koje vam više prijaju. Moja odluka je bila lične prirode da se vratim ovde. Vratili ste se u Srbiju i počeli ste, jeste odmah posle toga počeli da radite, da kažem, u DNK centru pri Ministarstvu unutrašnjih poslova? Jesam. Znači, čim sam se vratila tu, ponudili su mi iz Ministarstva unutrašnjih poslova da učestvujem u formiranju DNK laboratorije za forenzička ispitivanja. Za mene je to bio veliki izazov. To je sada već bilo nešto primenjeno. Ja sam se bavila fundamentalnom naukom, a sada nešto gde vi možete da vidite rezultat mnogo brže. Tako da sam se uključila u taj projekat i vrlo brzo smo uspeli da napravimo laboratoriju koja i danas funkcioniše. Hajde onda ovde da se zadržamo malo na toj forenzici. Pričat ćemo naravno i o ovoj drugoj strani analize DNK. Kod nas jesu popularne američke serije gde mi gledamo forenzičare kako oni rešavaju slučajeve. Da li je to zaista toliko zanimljivo i toliko lako kao što izgleda kod njih? Naravno da nije sve to tako kako izgleda na televiziji. Ja bih samo dodala da sam još to posle te laboratorije u MUP-u osnovala svoju privatnu laboratoriju u kojoj i danas radim. I danas se i tu bavimo forenzikom. Naravno, nije tako lako kako izgleda u seriji, ali nisu ni to neke nedostižne stvari. Ono što je obično u serijama drugačije, to jeste vreme za koje oni postignu rezultat. Ne ide to tako lako, ali dobro, dosta toga može. Desi se nekad da u serijama budu apsolutno besmislene stvari, kao da su dobili kompletan profil DNK osobe iz jednog spermatozoida, što je apsolutno nemoguće, jer spermatozoid ima samo pola DNK molekula jedne osobe. Ali dobro, druge stvari su prilično, ajde da kažem, realistične, ali je to drugi vremenski tok. To mi laici ne prepoznajemo. Vas sigurno ne zanimaju te serije. Radili ste, kao što smo rekli, nekoliko godina, 4 godine, je li tako, u tom kriminalističkom centru MUP-a. Pamtite li neki težak slučaj? Ili suprotno, neki slučaj koji je onako ostao u lepom sećanju? Pa kada se bavite forenzikom, nema lepih slučajeva, nažalost. To kada već dođe da se radi forenzička DNK analiza, stoji neka teška priča iza svega. Meni je jedan od najtežih slučajeva bio i slučaj s početka. Mislim, nekako posle, teško reći da se naviknete. Nikad se ne možete navići na te stvari, ali nekako drugačije ih doživljavate. Ali s početka je stvarno sve bilo užasno teško. To je bio slučaj gde je zapravo jedna osoba ubila dete i ne samo što je ubila, nego je iskasapila, raskomadala i zakopala na razna mesta u okviru dvorišta.
to je bilo užasno teško da vi radite identifikaciju i znate da se radi o detetu iz tako delova. Teško bilo poverovati da to što nam je dostavljeno ljudskog porekla, još kad smo utvrdili da to jeste, to je ovako ostavilo na mene najveći utisak i do dan danas. Kako se borite sa tim? Kako izlazite na kraj i kažete to jeste vaš posao i po znacima navoda čovjek se navikne na to? Ali kako izlazite na kraj sa tim osjećanjem, sa jedne strane ste zadovoljni što ste rešili slučaj, a sa druge strane on ostavlja takav trag na vas? Teško je. To su stvarno ambivalentne osjećanja. S jedne strane zadovoljstvo, nešto ste rešili, stavili ste tačku na nešto, a s druge strane teško vam je da to kao osoba shvatite i da ste stalno u tim pričama. S te strane forenzika jeste zahvalna zato što vi dobijate brzo rezultat, osjećate se korisnim, ali s druge strane stvarno je teret za osobu kao čoveka. Šta je za vas dobar trag u forenzici? Mi, forenzičari, uvek najviše volimo biološke tečnosti. Tu ima najviše DNK molekula, znači to je pljuvačka, krv, semena, tečnost. Međutim, retko kada nam dolaze takvi tragovi. Danas svi dobro znaju kako treba da se zaštite, da ne ostave biološki materijal, tako da najčešće ono što dobijemo jesu kontaktni tragovi. Znači, tragovi ako vi nešto dotaknete, vi ostavite svoj biološki materijal i to je prilično teško za samu analizu. Da li ste nekada zbog teških slučajeva hteli da odustanete od forenzike ili ste na to bili spremni od početka školove? Nisam. Nisam stvarno nikada razmišljala o tome da odustanem, jer kao što rekoh, vi kada završite neki predmet, kada na osnovu toga što ste vi uradili neko DNK veštačenje, olakšate pravosudnom sistemu da donese pravu odluku, to je stvarno jedna velika, velika nagrada. Kako je stanje u Srbiji kada je reč o analiziranju DNK i sa bazom podataka? Ili je imamo? Kako to izgleda? Još uvek nije sve pravno regulisano. Ima više laboratorija u Srbiji koje rade DNK analizu i praktično svakim danom se otvaraju, ne baš svakim danom, ali s vremena na vreme se otvaraju još poneka u okviru Instituta za sudsku medicinu. Tako da ima nas, svi radimo, međusobno lepo sarađujemo i za sada svako ima, da kažem, svoje DNK profile. Ideja jeste da se napravi zajednička DNK baza podataka koja će mnogome da olakša funkcionisanje. Prosto nećete morati da radite iste DNK profile lica više puta. Neke stvari će biti brže. Kod nas je zbog toga, jednom ste to izjavili, kada vi dođete do određenog, da kažemo, rešenja ili kada analizirate taj neki trag koji je ostao, vama trebaju osumnjičeni da bi ga uporedile. Naravno, to je ono što je prerekvizit, što bi se reklo. Znači, vi kada dobijete DNK profil sa lica mesta iz bilo kog traga, vi imate taj DNK profil, a to vama ništa ne znači samo po sebi. Vama treba neko s kim ćete da uporedite. I to je u redu kada imate osumnjičene, onda idete poređenje osumnjičenog sa tim tragom. Ali dosta puta mi imamo NN izvršioce krivičnih dela i onda to predstavlja problem. Sa DNK bazom podataka vi ćete moći taj trag da uporedite sa svim licima kojima je uzet uzorak za DNK analizu, naravno uz određene pravne kategorije i da uporedite taj DNK profil. Na taj način ćete brže stići do krivca, da. Kada je reč o analizi DNK, interesantno je to utvrđivanje porekla po muškoj liniji. Jeste. Interesantno je. Muškarci s našeg područja baš vole da saznaju odakle potiču. Praktično vi poreklo možete da utvrđujete po muškoj i po ženskoj liniji. Po muškoj je jednostavnije, laboratorijski jednostavnije, ajde tako da kažem, pa je samim tim i onda popularnije i više se radi. Muškarci imaju taj Y hromozom i Y hromozom se neizmenjen nasleđuje sa oca na sina, odnosno dede pre na ocu, otac sinu i tako dalje. Tako da praktično svi muškarci u jednoj porodici po toj neprekinutoj muškoj liniji imaju isti Y hromozom. I pošto se on u suštini vrlo malo menja iz generacije u generaciju, vi možete da pratite unazad svoje poreklo. Ali to je praktično više geografsko
poreklo da vidite odakle su vaši preci stigli, a praktično ove čak znači i u forenzici ili recimo prilikom utvrđivanja srodstva vi možete da pokažete da ste u srodstvu sa nekim. Znači, to može nekoliko desetina, hiljada godina unazad, što vi kažete, ako je ostao, ako postoji u bazi podataka, da se uporedi geografski odakle je neko došao ili potiče. Da li ste uradili možda takvu analizu nekom vašem rođaku ili... Pa jesam, uradila sam svom tati. I ispalo je da je R1A haplo grupa. Sam taj haplotip, čitav sad niz nekih elemenata, u tom Y hromozomu se praktično poklapa sa nekom osobom koja je iz Persije. Tako da to i odgovara nekim pričama kako su putovali narodi praktično sa istoka na Balkan. Znači, vi imate persijske krvi. Ako to tako uprostimo. Pa dobro, to je sad teško reći. Svako to tumači na svoj način. Znači, u Rusiji čak tumače da su to Arijevci, pravi ruski borci koji su zatim došli na Balkan. Svako ima svoju priču. I genetiku ne treba koristiti samo po sebi i okviru porekla, nikada samo naše analize, tu su istoričari, arheolozi, antropolozi. Ozbiljno je to pitanje. Za mene je to utvrđivanje porekla više onako interesantno da vidimo, ali često se i zloupotrebljava. Na račun toga što je neka haplogrupa, skloni su ljudi da stave sad to su uglavnom Srbi, to su uglavnom Romi, tako da to ne treba. Pa vi ste rekli da ozbiljan naučnik ne treba da barata procentima. Apsolutno. Tako da znači to potvrđuje. Šta to znači i koja je najpopularnija analiza kod vas u laboratoriji? Kažete ovo je zanimljivo. Koja je najpopularnija kod vas u laboratoriji? Kod nas je očinstvo. Utvrđivanje očinstva. Jeste, ima dosta tih zahteva za utvrđivanjem očinstva. Mi radimo naravno po naredbi suda u sudskim procesima, u parničnim postupcima, ali isto tako dosta ljudi žele da utvrde očinstvo na svoj lični zahtev. Tako da mogu da urade to kod nas. Ono što ja mogu da kažem, uglavnom, deca jesu deca svojih očeva i bar statistika u našoj laboratoriji je takva. Tako da mislim da muškarci, eto, prosto nekad iz nekih svojih razloga to utvrđuju, a zapravo nema razloga. A s druge strane, ljudi reše svoj problem i onda znaju na čemu su. Svako ima pravo da ispita. Šta najviše volite da radite? Šta vas najviše, tako da kažemo, ispunjava kada reče o molekularnoj biologiji? Trenutno ovde u našoj laboratoriji što radimo, to jesu medicinske analize. Radimo recimo utvrđivanje da li je sve u redu sa bebom dok je još u stomaku. I uvek je lepo kada vi, uprkos nekim biostatističkim testovima koje se rade trudnicama, utvrdite da je genetički sve u redu sa bebom i da se rodi zdrava beba. Također radimo analizu za utvrđivanje postojanja mutacije u genu za cističnu fibrozu. To je bolest koja uopšte nije tako retka, spada u retke bolesti. Međutim, jedna u 25 osoba je nosilac tog gena koji izaziva cističnu fibrozu, promjena u njemu može da dovede do cistične fibroze. I mislim da je dobro da se o takvim stvarima priča, jer postoje stvari koje vi možete da testirate i možete onda da vidite šta ćete s tim. Također, sed drugih analiza iz oblasti medicine, jer tu se osjećate da ste nekom rešili problem, dobit će na osnovu vašeg nalaza i pravu dijagnozu i moći će dalje da postupa kako treba. Da li ste nekada poželjeli da radite nešto drugo u životu osim ovog? Kad biste opet se rodili, da li biste opet izabrali ovaj put? Pa ja svoje odluke nikad ne donosim na prečac. Tako da moja odluka da se bavim molekularnom biologijom je doneta u tom trenutku kad sam smatrala da je za mene najbolje i ne razmišljam u tom smeru. Jedino ono što me takođe interesovalo jeste psihologija. Međutim, psihologija mi se od početka učinila nedostižnom, neshvatljivom, što sam mislila da molekularna biologija jeste, ali zapravo ni molekularna biologija to nije, ali to su eto te tajne života u svakom pogledu me interesuju i svake perspektive. Znači, vi volite da rešavate zagonetke i tajne. Šta vam je ovaj posao sve doneo?
Doneo mi je dosta zadovoljstva, doneo mi dosta i napora, ali sve u svemu mislim da sam za sebe izabrala pravu profesiju. Pogotovo baviti se molekularnom biologijom u privatnoj laboratoriji gde sam ja jedan od suosnivača u Srbiji danas mislim da je vrlo hrabro. To je bio i odgovor na moje sledeće pitanje. Kako je baviti se molekularnom biologijom u Srbiji? Evo sada ste odgovorili. Zašto je hrabro? Prvo, mislim da je hrabro generalno baviti se privatnim poslom u Srbiji ako ste mali, kao što smo mi mali. Nas ima 7 zaposlenih, to smo molekularni biolozi, biohemičari, farmaceuti. Zato što postoji toliko stvari o kojima vi morate da vodite računa pored svog posla. Ali dobro, mi postojimo sad skoro će 9 godina, tako da mislim da smo uspeli u tome. I za kraj, ko je Bojana Panić? Pa ne znam kako da vam odgovorim na pitanje. Mislim da ste me upoznali kroz ovaj razgovor. Znači, tu zagonetku nećete ovako vi da nam kažete konkretno u jednoj rečenici, nego da sklapamo mi mozaik, jel tako, kao što stvara DNK lanac, poručavamo tako i da kroz ovaj razgovor zaključimo ko je Bojana Panić. Hvala što ste govorili za tako stoje stvari. Mnogo uspeha u daljem poslu, naravno, i što više rešenih zagonetki koje postoje. Hvala vama.